Ono što je bitno kod treninga leđa, generalno mislim da svi početnici imaju šta je bre, da je početak februara, ono, svi treniraju, a? Standardno ređenje tego. Dubai Mall, Detember, pred Novu godinu. Majstor Bob, bre. Eto, sva filozofija u jednoj seriji. Pa zašto ne bi pričao? Šta sad, na primjer? Kad ljudi mogu da vređuju, na primjer, mene konkretno, jer realno dok se nije pojavio Cornflakes, ja nisam znao nikog ko je nagrovan i opet ćete izgledati kesa za mleko. Idite po teretani i zahvaljujte se svima što su došli, da. Ćao ljudi. Evo danas radimo leđ. Zagreo sam se ono moje, vrteo tamo ramena, ruke, ovo ono i sad krećemo zgibo. Zagrevanje pa ćemo da radimo skelažu. Svakako pauza, brate, pa ćemo onda da ređam. Samo da se izborimo, brate, sve. Moramo da uzmemo tego. Prošli put je bilo 30 puta 7. Probat ćemo osmicu. Pa računa se, evo. Šta je, brede, početak februara, ono, svi treniraju, a? U teretani 400 ljudi. Ništa, idemo ono naš. Pošto je bilo 30 puta 8 prva, radit ću još jednu sa 30, pa ćemo onda da smanjimo na 20 treću seriju. Jer realno da ide 6-7. Sedmicu, korekt. Generalno radimo neutralni kvat. Zgibove, zato što mi smanjuje opterećenje sa bicepsa i mogu bolje pogodim leđe. Tako da, ranije sam radio, naravno, onaj široki. Radim i dalje, ponekad, ali u suštini bolje mi pogodim neutr. Tako da, poslednjih možda godinu, dve radim neutr. Ništa, odmaramo, pa idemo još jedna serija back off. Znači, radili smo 30 kila 8 puta, 7 puta i sad ćemo sa 20 kila da probamo da uradimo i danas. Ovo je ono Dubai Mall, Detember, pred Novu godinu. Samo još da svi jurimo, brete, ono kebabe i one glupote. Nije dobro, dobro je da nije gužva, tako da... Znađemo. Još jednu sa 20. Da probamo 10, 11 i... Idemo na veslanje. Devet i... Dobre, idemo. Pauza, pa veslanje pred... Standardno ređenje tego. Ovo je dosadno, brate. Tražimo 20-tice po teretani, tako da. Idemo za grevanje, za veslanje. Izvolim se zato što imam stabilnost. Bolju nego u ovim patikama za trčanje i to je to. Lagano što je. Svećemo sa 130. Pa onda rad. Čekamo da nam stignu gurtne. Pošto je za veslanje realno
problem. Verovatno bi popustio kvat, ne bi mogao da radim kako treba. Ovo bi trebalo da je isto zagrevanje, ali radit ćemo 10. Da bude kao prva radna, da vidimo kako ide. Prevelika gužva, realno. Evo i. Ove su bolje. Druga priča zgurtno. Teško me skoncentrišem na priču, zato što imam preveliku distrakciju sa strane i onda realno nemam sam sebe sa svojim mislima. Nego je 300 pitanja i onda bolje da uradimo trening kako treba. Može, Nemanja, a? Ne znam više, brate, kad snimaš, kad ne snimaš, brate. Pravit ćemo dve serije sa ovim. Prošli put je bilo 150 puta 8, probat ćemo radimo 90. Ono što je bitno kod treninga leđa, generalno mislim da svi početnici imaju najveći problem s tim da pogode leđa kako treba, jer uglavnom rade dosta bicepsi, ali to je prirodna stvar, jer nekako kada dođete u teretanu, potrebno je telo da se adaptira, da uđe u same pokrete i da koristi u suštini efikasnije mišićne grupe. Tako da, ista je stvar sa grudima, ljudi uglavnom u početku više pogađaju triceps nego što pogađaju grudi, ali verovatno su i triceps i grudi slabe, pa onda dok se to nekako izbalansira. Tako da ne treba možda previše se opterećujete time, jer na primjer ono što možete danas da vidite na YouTube-u, to su likovi koji imaju ono 68 kila i izvode stvarno perfektne pokrete u smislu kosog benča, ali ga rade sa 45 kila. Mene ako pitate, to je sviranje k***u, zato što mislim da je bitno da se razvije određena količina snage, pa onda da vi iz toga izvučete hipertrofiju i da pakujete mišiće, i da su generalno snage hipertrofije usko povezani. Tako da je moj savjet da se držite pravilne tehnike, ali ne da idete u one ekstreme da to mora da bude perfektno savršeno, jer to bi bilo kao da ja sad prvi put sedem za klavir i sviram ga kao virtuos, a to nije realno. Tako da svakodnevno ili svakonedeljno ponavljanje dovodi do toga da pokret postane automatizam. Kad postane automatizam, lako prebacujete i targetirate čak i delove leđa, a ne ruke ili leđa. Tako da, idemo na 150 kila. Vidjet ćete kakva je kontrola, pa ocenite u komentar. Ostalo je 8. K'o rekli? Sad malo pauza pa još jednu seriju. Gasi da odmorimo, ima da nam traju klipovi po sat vremena, gledat će samo mama, tata i rodbine. Ništa, ostala je još jedna serija. Uradit ćemo sa 150 i možda spustimo na 100 da uradimo kao opadajuću seriju. I onda idemo na drugu vežbu. Šta je bitna stvar, realno, kad uzimate šipku za veslanje u pretlonu, da se stegnete celi, kao da radite mrtvo dizanje. Da napunite stomak i da ne cimate odavde. Priđete skroz do šipke, gurtne ili ne, nije ni bitno, ali morate da budete prisutni kada radite ovakve vežbe, da se ne bi ušinuli bez ove. Radit ćemo dopunu sa 100 kilo. Nikakvu razliku ne pravi to što sam skidao tegove 10-15 sekundi, pa kao više nije kao drop set. Svako je drop set. To je to. Idemo na uski lat. Samo sklonimo tegove.
Ako znate kako da postavimo ovu regularnu muziku koja ide u pozadini same teretane, da ne moramo da je mutiramo i stavljamo ovu muziku koja sad ide, napišite nam u komentarima. Hvala. Snimaš? Majstor Bob, bre. Da, to. To je to. Ništa, radili smo zgibove, radili smo veslanje. Radimo uski lat, onaj potkvat. Posle toga ćemo da radimo donji kvadar i pullover. Mislim da kada je u pitanju builderski trening leđa, ima dosta razlike u hvatovima, uglovima. Mislim, uglovi su isti, da ste builder ili niste, u smislu ako hoćete da pogodite miš, ali u hvatovima ima razlike, ali za 99,9% ljudi mislim da je zamlačivanje time budalaština, u smislu da li je neutralni, da li je pothvat, da li je nathvat. Nathvat možda najlošiji, neutralni kao najbolji i pothvat kao neka međuvarijanta. Evo sad radimo pothvat, tako da poenta je kontrola leđa i samo jako. Eto, sva filozofija u jednoj seriji. A dobro, vidite danas klince kad izmišljaju dovoze klupe pa vuku sajlama. Radite tako, izgledajte kao oni, šta da vam kažem. Ostavio sam istu kilažu, zato što sam radio 10. Verovatno će da ide 8+, evo sad ćemo da imamo. Devet računa. Još jednu ćemo ovdje. Sad ću smanjiti zato što ćemo da uradimo back off jer je realno bilo 9 napina. Treću seriju možda uradimo čak i drop. 2-3 kilaže. To je to, borimo se. Sa 500 ljudi oko nas. Zanimljiva stvar. Generalno, kada gledam, jako dugo sam u teretani, realno 17 godina, ono. Od podruma do, evo sad, teretane 3000 kvadrata. I ono što mi je specifično, kako, koji je razlog zašto se ljudi odluče da treniraju sa nekim koji izgleda stvarno kao vreća kupusa. Citiram sad drugara Duleta koji je to rekao, ali realno je tako, znači vi sad imate dva trenera, početnik ste u teretani, realno ne možete da razlikujete ko bolje drži treninge. Socijalna inteligencija, tu i tamo može neko da vam prija više manje, ali da kažemo da je to, da su to dva identična čoveka, u suštini ljudi uvek izaberu onoga koji izgleda lošije. A kao zašto, u smislu, koji je razlog? Zato što vam je to kao bliže vama, pa ćete lakše da opravdate sopstveno nezalaganje što izgledate kao kesa za mleko ili šta je, mislim, volio bi da čujem. Jer kao, naravno da će ovakve stvari da dođu na moment kao osude, vidi ga kako priča. Pa zašto ne bi pričao, šta sad, na primjer, kad ljudi mogu da vređuju, na primjer, mene konkretno, jer prvo što vidite mene, vi ćete, naravno, ne meni, nego ćete reći tetkici ili možda nekoj devojci iz teretane, ma da, on je na hemi, zašto ja ne bi mogao da kažem da vi izgledate kao kesa za mleko, mislim, prosto šta, ako je, jer realno čak je moje realnije nego vaše. Jer vi moje morate da dokažete, ja moram da izvodim krv, vidimo rezultate i kažemo jeste, nije. A, vi izgledate kao kesa za mleko. Jedino da vas slikam pa da napravimo kolaž i opet ćete izgledati kao kesa za mleko. Tako da, mislite o to. Sad će da nas banuje YouTube kao govor mržnje. Gotova treća. Sad ćemo da radimo veslanje na donjem koturu. Posle toga pull over i gotovi smo. Trebalo i biceps, ali realno udužio se trening. Velika gužva, sve, nema vremena. Nećemo treniramo 3 sata.
neće biceps nigde pobeći, ubacit ćemo ga sa nekim drugim treningom. To je svako 6-7 serija, 3 vežbe i to je to. Uglavnom, kad sam bio klinac u teretani, kad sam baš radio leđa i sad ne mogu sretiti ko mi je tačno rekao, ali mi je bio u fazonu da kada radim leđa, da radim uvijek jedan pokret gde je vučenje od ozgo, jedan gde je vučenje odavde i jedan gde je vučenje od ozdo. I sad naravno, u početku je to uvijek bilo mrtvo dizanje, kao neko vučenje sa poda, to su bili zgibovi ili lat, u stvari zgibove nisam mogao da radim kad sam krenuo u teretanu. Lat i taj donji kotor se uvijek nameštao kao nešto u smislu. U tom trenutku uvijek ga je bilo, bilo je u svim teretanama. Danas imate gomilu sprava gdje možete sednete, vučete tako da možete koristiti to. Ali ja imam ljubav prema donjem kotoru, tako da radim donji kotor. Malo pauza pa idem. Još jednu ćemo seriju ovde, smanjit ću samo jedno 10%, 15 kilaša. Mislim da se generalno do sada za ovih koliko, 3, 4, 5 videa mogli da vidite otprilike neki koncept treninga mene donekle. Drugačije je. Poenta je što znam ja šta bi bilo bolje da kažem, ali ne bi mogao da živim s tim da na bazi manipulacije dolazim do nečega što u suštini na kraju nije ni bitno. Tako da ono, nadam se da ćete me skapirati na pravi način, ako me ne skapira, okej. Šta? Toliko ima ljudi iz fitnessa, naći ćete ko vam odgovara. Ali dobro, kako bude vreme prolazilo, vidjet ćete realno i realnu sliku mene, tako da. Vidimo se za godinu dana. Malo da odmorimo pa idemo još jedno. Gasi kamer. Moramo da uzemo ono 2 minuta između serija, jer simulira klanjanje i onda moramo da se zahvalimo Bogu. Jer prosto ovaj trening, realno, u kom smeru bi otišao. Tako da najbolji obrok za posle treninga vam je žito sa whey proteinom. Znači ništa cornflakes, nego žito. I to bi savjetovao realno svim našim ovim fitness guruima. Jer realno dok se nije pojavio cornflakes, ja nisam znao nikog ko je nagruvan. I onda sam prosto video ekspanziju. Šalim se, cornflakes je najbolje, ali daj, ono, nemojte svirati k***u. Pravite od dece debile, vete. Jeli smo čokoladno mleko i keks i gledaj kakvi se. Lagana priča. Ali zbog hemije, k***. Idemo, back off. Jedan. To je to, ostao još pullover i također neka vrsta klanjanja. Nema sunca, kasno je, brate. Moramo da snijemo ranije, pa da možemo da izađemo i da bacimo par pogled. Vitamin D, naravno, omega 3. Bez toga ništa, 8 sati sna. 5 obroka. Zahvalnost uvek, ne samo Bogu, svim. Idite po teretani, zahvaljujte se svima što su došli, da. Još pullover i to je to. Jedan od težih treninga, psihički, ja mislim, ono u posljednjih par nedelja, ali namesti se nekako, eš, malo spavanja, loša hrana, u smislu ne nezdrava, nego nedovoljno hrane. Evi ga. Al šta je tu? Uradit ćemo drop seriju i da se pakujemo za kuću.
Šed. To je to. Eto ga, još jedan trening za leđa. Vidimo se u nekom narednom videu. Ajde, čao.